Sedi u zadnjoj klupi, nema veze s fizikom. Dečaci su tako glupi, osim na fizičkom. Već na polugodištu, kec iz matematike nervira me svojim stavom o loželi taktike. A kada uzmem stvari u svoje ruke, riješit ćemo sve zadatke bez pomuke. Uz malo truda jasno sve se dostiže, i fizika i mati, šta bi mi on bio bliže. Bio bliže. Ništa mu nije jasna ni geografija, a još mu gore idu srpski i hemija. Na času pravi scene, baš mi je sumnjivo da li on to samo radi da bi sa mnom učio.